Bili su kod mene kući 3 moja drugara da bi mi pomogli oko jednog projekta i tako smo se napili u smeze, popili smo 2 litra domaće rakije od 50 i 5 stepeni da sam sada mrtav pižan ljudi, ali lepo mi je. U subotu dogovorili smo ponovno okupljanje gdje ću ja u dvarištu praviti roštilj jer će biti sunčano i bit će savršeno. Subote stiže, planiramo žurku, pozvat ćemo ribe, neku nesu furku. Roštilj